Dluhé ljeto pred vami. Nezašporovali ste dinari, že by ste ho preprowadzali na morju, a šljeb одного času mace nados. Preporučujeme vam, že by ste še pridružili gutim, kotri odpočivok preprowadzuju na hasnoviti sposob u volonterskih kampoch. Keresturski srednjoškolci nedávno mali nahodu od predstavníkov volonterského centru u Vojvodini doznat co to volonterizem, jaki jeho výhodnosti i na jaki sposob mož postati volonter. Ukazuje się, że mladi okreme kotri srednjoškolskого возрасту наисе зечне учествуju u slovo volontiranju. Međutim, думання sme, že to naise treba preširiti, pretože volonterizam u našej državi iše nije prepoznati jak jedna velika vrednost, jak co to u žemoh Evropskej uniji. Kad mladi iz Evropske unije tu pridu, oni še čuduju, že jaki mi dost pasivni nje krucimeše u tih vodoh, naj tak povem. Ali verim, že z integraciju do Evropske unije to ti vrednosti pridu i do nas. Smatramo da je srednjoškolcima najbolje vreme da krenu sa volontiranjem, zato što imaju dosta slobodnog vremena i trenutno znaju otprilike šta žele u životu, tako da uglavnom već imaju svoje neke ciljeve, svoje neke razmišljanja, pa znaju oko čega se odluče što se tiče volontiranja. Otprilike tako i zato što većina srednjoškolaca želi da upiše neki fakultet, te smatramo da bi volontiranje u određenim oblastima predstavljalo dosta značajno iskustvo pri upisu fakulteta. Ukazalo se, že školjare svidomi cošicko dostavaju s volontiranjem. Predavanje je bilo izuzetno dobro, moram da pohvalim volontere, veoma su lepo preneli nama to njihovo iskustvo i njihove neke razmišljenja i stavove. Ja sam također volonter Crvenog krsta, tako da mi sve to nije nepoznato i moram reći da sam veoma zainteresovana sada i za volonterski centar Vojvodine i pored Crvenog krsta. Crveni krst Odžaci imamo tako, prezentujemo ili u sportskom centru u Odžacima nudimo sve mogućnosti koje pruža Crveni krst iz Odžaka i sad za vreme poplava volontirali smo, pomagali smo, pružili pomoć, sakupljali hranu i slali. A jel tebi volontiranje oduzima mnogo vremena? Pa ne oduzima, pošto svejedno radimo svojom voljom, tako da je to zanimljivo. Tebe poznati to dvi razi, znaš što znači volontirati? Čula ja to još jedan pred 2-3 roky, tak da co. Bola ja tu v Keresture doskjelju dní, doktiroval to od kam, som prišla na 2-3 dní. A uglavnom nije še popačelo, ali zašlim da kjedi nemam zeku za to, ali bila sam prez vikend i pačelo mi še druženje. Co si konkretno robila na kampu? Pravila picu. Dobre. Priključila biš išće takim organizacijom i takim robotom, ktorý besplatný, hej, za dobrobut jednej zajednici? Hej. Počnem z Novog Rahova, tak každého roku máme sadzenie drevkov, ta še pozberajú ľudia, ktorí dobrodzečni učestvovať u tim, ta celý deň sadzíme drevka i tak ne už 3 roky som pomáhal. Poznati međunarodni volonterski kamp, kotri še otrimuje u ruskim Keresture prez ljeto, dobra nahoda upoznače z osobami z drugih žemoh, usoveršic anglijski jazik, a tiž i naučic da jednu novu robotu. Ivan Kanjuh, prešloročni lider toho kampa, nahlašuje, že hoč kamp robotnoho charakteru, druženje i zabava zagarantovani. Najše nje obavaju, najše nje boja, tu še prihodzi peršenstveno, že bi še mladi druželi, že bi naučili da co nove, že bi, jak sam spomenuo, zdobuli daki nova znanja, schopnosti i prijateljstva. I to co najbitnejše, že vam ne treba ani jedno predznanje. Jednostavno vi tu prihodzice, že biste dožili da co nove. Takže ja ih dzečnje povolujem najpridu, najše nje hanjbja. Okreme povolujem studentok, kotri u 20 rokoch, že bi še najše nje hanjbja, bo iskustvo ukazuje, že najvažniji srednjoškolci prihodza, ali studentov na našim kampu u Ruskim Keresturu slabo je. Volonterski centar Vojvodini u Novim Sadze zaprovadzuje lokalni i međunarodni aktivnosti i kampi i vše je otvoreni za novih volonteroh. Potrebno je naglasiti da mogu da se lako pridruže organizaciji tako što će se prijaviti na portal. Portal je na volontiraj.rs, da oni mogu tu da naprave svoj nalog, da otkače svoje interesovanja i da traže organizacije kojima su potrebni volonteri i da isto tako mogu organizacije njih da nađu, da bi se lakše umrežili i da bi na taj način uspeli da se povežu na neke volonterske pozicije koje bi njima možda bile interesantne u budućnosti.
Волонтерський центр Vojvodini добре сотрудзує з руску заjednicu, та у плану, že bi še toho ljeta otrimali volonterski kampi u Šidu i u ruskim Keresture.